8 sati 48 minuta. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Obzirom da je sreda, znate da je jedan deo ovog jutarnjeg programa posvećen gostovanju gospodina Igora Milosavljevića iz Pravnog centra Niš. Će tako biti i ove srede. Igore, dobro jutro. Veliko ti hvala što si ovde. Da pozovemo pre svega sve naše gledalce, one koje nas prate ovog jutra, 510 666 i 510 777. To su brojevi telefona, vama dobro poznati ovog trenutka, od ovog trenutka otvoreni za sva pitanja eventualno koje imate za naše gosta. Igore, znaš da je uvek negde poenta ovih naših razgovora da iznesemo u prvi plan ono što su bila tvoja iskustva u radu sa našim sugrađanima kroz Pravni centar Niš. Šta bi to mogao da istakneš kao možda najveći problem ili nedoumicu koju su imali u prethodne dve nedelje koliko se nismo videli? Pa ja bih prvo da se tebi i svim izvinim zbog zakašnjenja. Jer već mjesec i kusur dana to je veliki problem sa zubima i gnojnim procesom koji postoji. A drugo, ima nešto što, ovo što si me pitala, o čemu mi nismo razgovarali. A ne samo da se dešavalo sada, nego pošto sam zadnjih 10 dana bio na Kosovu i tamo radio, postoji veliki problem kada imate supružnike koji su se razveli. Dobro. I kada se deca uzmu i prevedu na drugu državu. Ne pričam da je Kosovo druga država, to je Srbija. Isto je Bugarska, isto je Crna Gora, apsolutno. Dobro. Gde roditelj bez saglasnosti drugog roditelja uzme i prevede dete. On ima pravo viđenja, međutim, dešavaju se takve stvari da on to zloupotrebi i pređe sa detetom, maloletnim detetom, na teritoriju druge države gde mi onda imamo vrlo ozbiljne probleme. Dakle, da se razumemo, zakonom to nije dozvoljeno. Dakle, bez saglasnosti drugog roditelja odvesti dete u inostranstvo, bez obzira da li je u pitanju odmor ili bilo šta da se razumije. Nije, ali da vam kažem iskreno, pošto ja često prelazim administrativnu liniju, znam kako je prelazimo. Tako da, objektivno, retko kad se potraže. Eventualno se traži izvod iz matične knjige rođenih za dete da se vidi da taj koji ga vozi da je zaista roditelj. Inače, retko kad se traži. Ta saglasnost. Tako je. A šta se onda dešava kada... Izričito. Onda dolazimo u situaciju koja je pravno katastrofalna. Da mi trebamo da se jurimo sa nekim u Sloveniji, da tu treba da rade naši organi, da se podnose krivične prijave za otmicu deteta. Međutim, taj neko ima pravo da vidi dete, pa da li će i kako će da sarađuju naše policijske uprave i njihove, naravno. Zbog toga ima ono što smo sad krenuli da primenjujemo, da svaki put kada je strani državljanin u pitanju kao biološki roditelj, i kada taj strani državljan ima 2 ili 3 dana mogućnosti po sudskoj presudi da provede sa maloletnim detetom, da se istog trenutka pre nego se uzme maloletno dete obavesti pogranična policija zbog mogućnosti prelaska granice bez saglasnosti. Ja ću se zamoliti samo da napravimo kratku pauzu. Ima nekog na telefonskoj liniji ko želi da postavi pitanje. Halo, dobro jutro. Neko je odustao. 510 666, 510 777. Kažem, budite uporni, pozovite nas da čujemo na koji način eventualno možemo da vam pomognemo. Dakle, u suštini stvar je da zbog, da kažem, ili nemara, ali rekla bih vrlo često namerne ovakve jedne akcije, se napravi čitava pravna zavrzlama. Kasnije za jednog i za drugog roditelja i uopšte za pravni sistem. Vozilo sa kojim ja prelazim administrativnu liniju ili administrativni prelaz Merdere, pozadi ima crna stakla. Nikad me nisu pitali da ih otvorim. Pričam u zadnjem sedištu. Nikad me nisu pitali ni ti srpska policija, ni ti policija Kosova da otvorim, da vide da li ima nekoga pozadi. A ne vidi se. Znači, može da bude kogod bio tu. Pričali smo jednom o plaćanju različitih kazni od nekih najbanalnijih pa do ovih prekršajnih i do toga da prilikom izlaska iz zemlje mogu da, ili ulaska, zavisi u kakvoj ste situaciji, mogu da naprave problem. Da li se kontroliše i na koji način se takve stvari kontrolišu na graničnim prelazima?
ili je i to sporadično? Pa, Merdare nije granični prelaz, to je dobro, samo... Dobro, ja sada mislim uopšteno ne na... Čisto skup dve grupe policajaca na teritoriji iste države, Republike Srbije, samo što nose različite uniforme. Mislim, tako ih ja bar doživljavam. Ali, i sa Crnom Gorom kada se prelazi. Ako vi ne date inicijalno njima nešto, zbog čega bi obratili posebnu pažnju, jer ja sam imao prilike da vidim kako izgleda rasturanje automobila od šrafljivanja od strane carine srpske. Znači, to je sigurno neko rekao da će neko preći sa čim god da je trebao da pređe ili prešao. I to je vrlo ozbiljno bilo, zato što je bila dugačka kolona pa smo imali vremena da gledamo kako to izgleda. Vrlo su ozbiljni, vrlo su ljudi posvećeni svom radu, ali im treba pomoć. Znači, treba da im se kaže. Nekoliko predmeta koje trenutno imam jeste veliki problem taj što viđanje roditelja sa detetom postoji potencijalna opasnost prevođenja preko granice i odvođenja u inostranstvo. Zbog toga i postoji pogranična policija i zbog toga imamo mehanizam kako to preventovati sa onim podacima kojima ćemo dati njima, da bi oni čim to vide na graničnom prelazu, koji god bio granični prelaz, ne mora to da bude administrativna linija, ne mora da bude Merdare, ne mora da bude Crna Gora, može da bude aerodrom. Da. Znači, u suštini. Dakle, to je savet praktično za roditelja koji eventualno ima osnovanu sumlju da veruje koji se da bi... plaši da. Da će drugi da faktički otme dete, jer posle toga šta ćemo da radimo? Da krenemo u saradnju policije sa Interpolom, da prijavimo otmicu deteta i tako dalje i tako dalje. Mi smo viđali na nekim višim nivoima priče koje su stizale i u javnost. Uglavnom su to uticajne i poznate ličnosti koje su imale sličan problem, ali obzirom da govorimo o tome, pretpostavljam da je to zapravo daleko od sporadične situacije. Nisu sporadične situacije, nažalost. Neko drugi radi za te uticajne osobe, ja radim za osobe koje nisu u mogućnosti da priušte sebi nekog koji će raditi za njih, ili koji u mene imaju toliko poverenja, što su češći slučajevi, da možemo da radimo to što treba da se odradi. I zbog toga ovo nisu ni sporadični slučajevi, nažalost, niti nešto što je retkost. Koliko se prijavljuje, to je drugo. Znači, ako bismo gledali tu statistiku, to bi se brojke pokazale na sasvim drugi način. Ali ako se vide koliko su faktički, koliko faktički ljudi ima taj problem, i koliko je u zadnjih mesec dana njih došlo ovde, u Pravni centar Niš, i koliko mi se ljudi na Kosovu obratilo sa sličnim problemom, to uopšte nisu retki slučajevi. Znači, i dalje postoji ono što je, ja ne mogu da, kao otac u stvari mogu da kažem svoj komentar, vrlo ružno, da neko preko deteta ili dece svoje sukobe rešava sa nekadašnjim partnerom. Više puta si to pomenuo. Sada govorimo o jednoj konkretnoj situaciji kada je u pitanju negde odvođenje dece van granica zemlje u kojoj živi, ali u više navrata si rekao da je upravo to često uzrok javljanja. Dakle, da su nesuglasice tolike da čak ni oko deteta nema nekog dogovora, nego se ono upravo koristi kao sredstvo da se dođe do nekog cilja u međusobnom odnosu, ajde tako da kažem. Pa ta netrpeljivost, kad ima neki intenzitet, ja se izvinjam, koji ima u ovim slučajevima, onda se ne biraju sredstva, a najčešće sredstvo je dete. I to je strašno. I niko ne razmišlja od roditelja kakve će emotivne i psihičke posledice da ostavi svojim ponašanjem po to dete kasnije kada ono odraste, kada treba da zasnuje svoju porodicu, kada treba da postane otac ili majka, suprug ili supruga. Niko o tome ne razmišlja. A postoji li tu neki mehanizam da se zaštiti dete od takvih uticaja? A da je pravni ili socijalni aspekt u pitanju konkretno da dete bude zaštićeno? Pa trebalo bi da postoji, to je u segmentu Centra za socijalni rad. Ali to neko a postoji klinika za mentalno zdravlje. Ali to je sve na dobrovoljnoj bazi. Ne možete nikog da naterate da u takvim slučajima, osim ako nešto
nije pogrešio da ode do centra ako nije pozvan, a taman posla da neko može da bude doveden u kliniku za mentalno zdravlje, znači mora dobrovoljno se javi. A to je svest roditelja, da li žele da budu roditelji ili žele da budu u sukobu sa nekim sa kim imaju decu i da se prepucavaju preko dece. Sada, pošto nemamo vremena, započnemo novu temu, ja ću onda da te pitam, menja li se ta svest? To jest, kako ti gledaš na to kroz svakodnevni rad u pravnom centru? Da li se ljudi menjaju u smislu da sve ovo što mi govorimo, o čemu mi govorimo, o čemu se sve češće govori u javnosti, negde utiče na njih da budu drugačiji? Ne. Čak i ono što mi imamo kao opciju, a to je hraniteljska porodica, gde su roditelji toliko u lošim odnosima da se deca smeštaju u hraniteljsku porodicu, da jedan od roditelja hoće da mu se dete vrati da bi mu se socijalna pomoć uvećala za 4.000 dinara. To je razlog, dakle. Tako je, i onda dođe i kaže šta oni tamo primaju naknadu zbog toga što mi hrane dete, ja hoću da mi se vrati da bi dobio 4.000. A šta ćeš ti da pružiš detetu, pa ne znam. I šta radiš u takvim situacijama, ako se od tebe zatraži takva vrsta asistencije? Pa ja ih zamolim da odu da popričaju sa psihologom ili sociologom u domu zdravlja, zato što su to divne dame sa kojima ja sarađujem, Aleksandra i Marija. Jedna je sociolog, a druga je psihijatar, da popričaju sa njima i da se vidi šta je u najboljom interesu deteta, da bih ja posle od njih mogao to da čujem, da bih znao kako da radim u najboljom interesu deteta. A što se te punoletne osobe tiče, to je nešto drugo. Sam je birao svoj život i to je njegov izbor. Ali dete je još uvijek maloletno i nije biralo niti roditelje, niti takav život koji su oni njemu, nažalost, priuštili. I onda se borimo za dete. A za dete ima tih divnih ljudi koji i na klinici za mentalno zdravlje pomažu i od kojih ja dobijem kao lekara informacije kako da se ponašam u konkretnom slučaju, šta treba raditi i koliko treba da se ide na stranu jednog, po znacima navoda, roditelja ili na stranu drugog, ili tamo gde definitivno oni apsolutno nisu sposobni da vrše roditeljsko pravo, gde smo mi imali jedan predmet, dete nažalost je preminulo od posledica u Prokuplju, od posledica toga što se izgorelo vrelom vodom. Majka mu je u pritvoru, baka se meni obratila za pomoć, ja sam vidio da ta žena apsolutno je totalno manipulativna i da to nije to. Meni je žao što tako pričam, ali pravni centar nije mesto gde neko može da bude grub, gde neko može nešto da zahteva ili da neko može nešto da priča, a da nije istina zato što ne košta ništa, a ja 10 godina radim ovaj posao, bio bi krajnje glup ako ne bih mogao da prepoznam da me neko laže u roku od 2 minuta. E pa za sve one koji zaista imaju problem i kojima je neophodna pomoć i tvoja i pravnog centra Niš, ja ću te zamoliti za kraj ovog razgovora da nam kažeš kako da svi oni koji nas gledaju dođu do pravnog centra. 060-14-11180. Samo bih zamolio, pošto je to Viber broj, a pošto ću i više vremena provoditi na Kosovu, da se čujemo preko Vibera. A Kalča, lamela B, prvi sprat, lokal 43, od ponedeljka do petka, između 9 i 10 ujutru. U svakom slučaju sve uz dogovor, može. Tako je. Mi se vidimo, nadam se, naredne srede. Vidimo se.